poređenju sa 2016. gotovo dvostruko veći broj novorođene dece u Kniću. Najsrećniji sam zbog toga i molim vas da tako nastavite. A upravo zbog toga dogovorili smo se i uložit ćemo ogroman novac da izgradimo velelepnu sportsku halu i za osnovnu školu i za Šumadijsku akademiju. Jel na ovu stranu? Ovamo. A ne, to je tu. Izvinjam se. To je ovde, dakle imat ćete 500 mesta u hali, moći ćete da igrate košarku, da igrate rukome, da igrate odbojku, da igrate sve što treba da igrate. I devojčice i dečaci u srednjoj i u osnovnoj školi, tako da to je ogromna investicija, to je više od 5,2 miliona evra, 5,3 miliona evra, tako da veliki novac, da znate, dolazi u Knić. Ono što smo još dogovorili, to je da ćemo u narednih godinu dana da uložimo 147 miliona dinara, što je 1.200.000 evra za vodovod, da rešimo pitanje vodovoda i snabdevanja jednom za uvek u Kniću. Velika, značajna investicija, radimo kanalizaciju za ceo Knić, u programu je Knić, dakle to su važne stvari. Za Šumadijsku akademiju sve što budete tražili, rekao sam i razgovarao sa našim ljudima iz Ministarstva prosvete, dobit ćete. I ono što ja znam da najveći broj ljudi ovde interesuje, da znate, za narednih 12 meseci odredili smo 110 miliona dinara, odnosno odredili smo 1 milion evra za vaše lokalne puteve. Sve pravce koje je Srećko tražio, vi ćete da dobijete.